Ove godine koronavirus smanjuje redove i na šalterima za pasoš. Iako je tokom letnjih meseci i godišnjih odmora povećan broj zahteva za izdavanje ličnih karata i pasoša Policijskoj upravi Niš, ovoga puta je situacija drugačija. Kao što situacija nalaže, ove godine je u odnosu na prethodne godine mnogo manji broj zahteva za izdavanje pasoša konkretno. Što se tiče ličnih karata, taj broj je na istom nivou. Inače, rad u Odeljenju za upravne poslove je organizovan u dve smene i naravno svi građani mogu da dođu i podnesu zahteve u skladu sa epidemiološkom situacijom. Usled situacije izazvane koronavirusom, u zgradi Policijske uprave u Nišu manje čekanja i gužve. To se prvenstveno odnosi i na Odeljenje za upravne poslove. U okviru Odeljenja za upravne poslove Policijske uprave Niš postoji ukupno 4 odseka. Svi oni funkcionišu kao u redovnim uslovima, s tim što smo ovaj rad prilagodili trenutnoj epidemiološkoj situaciji, pa je za svaki šalter predviđena, imamo onoliko stranaka koliko je šaltera. Princip jedan šalter, jedna stranka. Dve stranke ukoliko priroda podnošenja zahteva ne zahteva veći broj. Ukoliko dođe porodica, naravno da moraju svi da uđu. U policiji dodaju da dežurni policajci kontrolišu broj prisutnih na šalteru u toku dana i građani i službenici nose maske u skladu sa preporukama Vlade Republike Srbije i Kriznog štaba grada Niša. Poštuje se fizička distanca i redovno se dezinfikuju sve prostorije kao i vozila.